Diskoton, diskoton. Dolaziš mala na tebe sutra i bit ćeš zvezda za 2-3 jutra. Reklama pije i frka kreće, ti nisi svesna kakve si sreće. Poleće mu nebo, ko pita i kreta. Rođena sam rođena da postanem kreta. Diskoton, diskoton, diskoton. Dobro večer, dragi prijatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Od zvezdica do zvezda. Diskotonova produkcija u narednih 10 minuta predstavit će vam mnogo toga što biste vi u stvari želeli da vidite. U svetu srdečan pozdrav i za sve naše drage zemljake koji nas prate putem satelita. Ovih dana ono što je zaista zanimljivo kada je reč o diskotonovoj produkciji je da je momak čije ime zaista treba zapamtiti po mnogim kvalitetima, završio snimanje novog albuma, nove kasete i to u tonskom studiju Pink televizije. Momak se zove kratko Nego. Inače, iz pera hitmakera Novice Uroševića izašle su kompozicije za koje se iskreno nadamo da će postati pravi hitovi. Nego će nam danas pevati numeru Ako si mi drug. Uživajte. Dobroveče za Žaklinu Ilić. Inače, kada je reč o ženskim vokalnim izvođačima, najveću zvezdu diskuta. Dobroveče svim prisutnim u studiju i naravno dobroveče svim gledalcima televizije Pink. Za sve one koji su do sada pratili našu emisiju, a ne samo našu emisiju, Žaklina Ilić je otprilike pre mesec i po dana uradila svoj novi poslednji materijal. Evo da čujemo direktno od Žakline kako se sve to plasira, kako ide prodaja i da li je Žaklina zadovoljna. Pa ovako, ja moram da kažem da sam jako zadovoljna. Moram da kažem da je ovo moja treća kaseta po redu. Izuzetno sam zadovoljna što je kaseta naišla na jedan dobar odjek publike. Mogu i da se pohvalim da sam jako srećna što je pesma Posle svađe već na top listama. Osvaja hit nedelje. Sa tendencijom da postane baš veliki hit. Da, osvaja hit nedelje, tako da je meni jako drago. Morala bih da pomenem saradnike, od tih stupica za to su Vanja Jovičić, Mira Ilić, Biserka Radojević, Jeco Odović. I neizbežni Miša Stojićević kao kompozitor. I neizbežni Miša Stojićević kao kompozitor i njemu moram pre svega najviše da zahvalim jer je najvećim delom zastupljeno moj kaseta. Kako da ne? Evo, Žaklina, kakvi su planovi? Pa ovako, planovi su trenutno za inostranstvo, ovako petak 20. novembra, ja i Miša Stojićević gostujemo u restoranu Duga u Rajnahu kod Bazela, a 21. novembra u organizaciji kluba Karađorđe i Sursea na velikoj zabavi u sali Stadthalle Surse. Evo i telefon je 041-921-3766 i 079-225-2215. Dobro, Žaklina će nam sada otvoriti nešto sa najnovije kasete, to je kompozicija Miše Stojićevića, je li tako? Da, kompozicija Miše Stojićevića, tekst Vanji Jovičić, a pesma se zove Želja na jastuku. Želite i sanjite, ali naravno uz produkciju Diskoton.